Nakon duetske pesme sa suprugom Danielom, Ivan Mileusnić dodatno je zagreo ovu letnju atmosferu svojom prvom solo pesmom Panama. Sledi ostale premijerne vesti. Ona stoji ispred mene ko moj lični bodyguard, ona zna da volim kad mi pozira. Nakon duetske pesme Voleti tebe sa suprugom Danielom Karić, Ivan Mileusnić rešio je da uplovi u muzičke vode i publiku iznenadi numerom Panama, koja je prema njegovim rečima nastala sasvim slučajno i neočekivano. Pa ja sam malo, moram da kažem, još uvek iznenađen na to što je Daniela zakuvala da to sve bude brže nego što sam ja mislio, jer da sam čekao sebe, verovatno to ne bi još jednu godinu dana. Tako da sam ono, sve se desilo brzo i sad je prilično ima nekih stvari koje treba da pozavršavam i onda ni ne stižem da kao razmišljam nešto previše i ne volim jer imam kao neku tu tremu, ali kad god imam tremu uvek na kraju bude dobro. Pesma je onako lagana, letnja u onom fazonu koji se sada sluša, tako da mislim po kritikama najbližih prijatelja mislim da je to to. Ima komentara pa kad si ti propevao, mislim koji su ti planovi, ja da budem iskren mislim muzika je ceo moj život. I negde ako se ljudi okrenu tamo u svetu i karijere koje sam ja pratio i koje pratim i danas, to su sve ljudi koji su nekada bili plesači kao što je Jennifer Lopez, kao što je Justin Timberlake, kao što je ne znam, Nio. Njegova supruga već poseduje iskustvo kada je muzika u pitanju, pa mu je svaki njen savet dobro došao. Generalno je inicijator svih stvari koje se tiču lično mene, zato što ja nekako prema sebi sam mnogo samokritičan, a i moram da budem iskren, nisam imao toliko iskrenu podršku za sve ono što ja volim. Znači ona je možda, pored mojih roditelja, da kažem, jedina osoba koja na ovom svetu ne želi da me menja. Nego da ja budem srećan onako kakav jesam i onda mislim da je to svakoj osobi znači. I ako se njoj nešto dopada i sviđa, mene iskreno, mogu slobodno kažem, baš briga šta će drugi da kažu, jer ona je neko s kim delim život. On je osvojio mnoštvo medalje i uspešan je koreograf koji je svoje umeće prikazao i u spotu za novu pesmu, a njegov plesni klub spreman je da prihvati još mnogo novih talenata. Generalna ideja je bila da u spotu imamo sintezu svih plesova koje je to moj klub i Dare to Dance ima. U spotu može se vidjeti taj latino ples gde ja igram s partnerkom inače u čemu sam bio najbolje. Onda imamo taj komercijalni ples koji je sad hit u celoj zemlji. Komercijalni znači da je to sve ono što deca mogu i odrasli naravno da vide na televiziji. To je nekako najpopularnije bilo prošle godine. Takođe imamo i balet. Kad kažem balet, to svi zamišljaju one pačkice dole baletanke, ali ne, balet je i postoji taj modern koji isto vi ga baš dosta propagirate kroz Pinkove zvezdice. Tako da eto, ja sam imao ideju da kroz ovaj spot malo reklamiramo i plesni klub. Nismo imali mogućnost mnogo zbog prostora, kao što sam rekao, ali o tom potom u budućnosti. Nakon velikog uzbuđenja koje je prisutno zbog nove pesme, Ivan je spreman da čuje i one najradosnije vesti iz porodilišta. To je moj najveći san i mislim da, eto, ja ne volim mnogo da pričam o tome zato što hoću da se radujem kad se sve to ostvari, jer nisam onaj od onih sujevernih ljudi, ali opet, ono, ja sve to čuvam i ono što brinem ne pričam previše jer kao, meni je to sve novo iskustvo, mir nisam jer Daniela u tome iskusnija, ali ona imala pauzu, moram priznam da se Ivana malo onako, nije da se plaši, ali ima tremu jer kao velika je pauza bila, Monika ima već 9 godina, tako da, eto, i za nju je to, kažem, neko opet novo staro iskustvo, a meni, ne znam, mislim da ću se super snaći jer sam ja rastao u velikoj porodici gde je bilo puno dece. Radim s decom od svoje 16. godine, obožavam ih i oni mene. Termin je 11. septembar, ali posljednji put kad smo bili na kontroli rekli su nam da je mališa napredniji 11 dana, tako da juče sam čuo nešto, kažu žene koje rađaju tako drugi, treći put, pogotovo te treći put znaju da se ranije porode, mislim ranije u 9. mjesecu, ali i pre termina. A pošto je Daniela mora da ide na taj carski rez, iskreno kažem, to je jedno što me sad brine da nas ne iznenadi, jer evo, haos je u kući, spremamo sve. Njihova porodica uskoro će postati bogatija za još jednog člana, čijem se dolasku na svet svi neizmerno raduju.